Tema, imam utisak da se ne priča mnogo o tome, ali smo je mi pokrenuli ovoga jutra. Koliko je opasna helikobakterija? Zašto se infekcija najčešće dobija u detinjstvu? Da li je preventiva i u ovom slučaju važna? Šta podrazumeva? Gastroenterolog, profesor dr. Vojislav Perišić je moj gost i stručnjak. I ja kažem vama, evo sad pred početak razgovora, da je jako važna tema koju treba da otvorimo, a vi već imate u svom dugogodišnjem iskustvu mnogo primera gde se ispostavlja da ste i neke živote spasili. Izvinite, pominjate Veliku Britaniju i tamo ste radili godinama, ali imam utisak da se kineski stručnjaci izuzetno su se bavili ovom temom i oni kažu da se to lako prenosi unutar jedne porodice. Isto tako kažu da helikobakter najčešće se dobija u detinjstvu. Tako je. I jel on ostaje? Jel može to da tome gde ne može da se prepozna, pa nekad se i zakasni da bi se prepoznala neka bolest? To su... Žalim se. Ali kažu da ujutru treba popiti malo limuna i vode i da se tako pravi bazna. Sražavajuće, kažu, polovina čovečanstva može da pati od ove bolesti, uopšte problema sa želucem, sa varenjem. Svaka druga. Naravno, i sećamo se onog perioda korone, pa malo smo se šalili na taj račun. Perite ruke, kao da pre toga to nismo radili, ali svaka bakterija kao da je u pitanju higijena besprekorna je broj jedan. I tako imate te promene u tonalitetu. Pretpostavljam su vaša predavanja bila posećena i fantastična. Profesora i naslednika njihovih, znam ih mnogo. I to zauvek ostaje kao onako, to je i neki porodični odnos i na nekom profesionalnom planu. Sad ću napraviti malu digresiju. Ovdje je profesor Pešić sa Medicinskog fakulteta u Nišu je preminuo. Pešić. I mnogi njegove kolege su to stavile i na društvene mreže, vidjela sam na mnogim... To ne stoje sa naučarima, ne? Jest. Tako da, eto, kad pominjate i vi... Skočenje beše. Jest. Pa, ja sam ga upodobno...